njemu da može imati i to. Neće svako uvjeriti to. Ti si upoznala koga nema, nego jezik je nužno je što je opuno. Ja se sve desilo. Ja znaš šta mi se desilo, šta se nama desilo. Joj, nemaš ti pojma šta se nama desilo. Uskoro stižemo na stajalište. Maksimum. Dobro večer. Hvala. Meni posao je koliko god da sam ja, što sam god danas radila. I oni su, to mene nije